publiko! Dobrodošli u emisiju Zvezde Grand Specijal koju obožavate da gledate jer uživate u dobroj priči i fantastičnoj muzici. Tako je, dobrodošlice i sa moje strane veliki pozdrav i odmah zahvalnost na tome što ste nas i prošle subote gledali u rekordnom broju. Ovako. Volimo da se pohvalimo zato što se zaista trudimo da opravdamo vaše poverenje, da budemo dobro raspoloženi i da vam subotnje popodne bude baš onako kako treba. Srećno i zadovoljno. Pa bravo, Vesna! Tako je. A tu su naravno i naši prijatelji i prijatelji emisije Vitalis Sport krem koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomognite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera, napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima, uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sportscrim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sportscrim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A sa nama je i Lux51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Vesna, kako mi na početku kažemo? Idemo! Da, neko bi rekao, danas je pukao akvarijum, jer evo ako idemo, Kaja, Beska, Torana, Slavica i Džole. Tako je, dobar dan, ljudi, dobrodošli. Hvala vam što ste odvojili subotnje popodne za nas. Đole, kako se osjećaš ovde među... Ja uživam, prelepo, u akvarijumu, predivno, prelepo. Tek si počeo da uživaš. Super je, super je, stvarno. Tako je. Dobrodošli vi nama. A ja želim da iskoristim ovaj medijski trenutak da kažem, da želim da se jako, jako zahvalim Zdravstvenom centru iz Vranja, rukovodstvu Zdravstvenog centra iz Vranja, kao i odeljenju neurologije, svim lekarima, sestrama i tehničarima. Hvala vam na profesionalnosti, hvala na ljubaznosti, hvala na tome što smo moja porodica i ja danas srećni i zadovoljni. Puno vam hvala. A sinično, ovo je bio jedan mali privatni trenutak, ali pre nego što krenemo sa našim gostima, svi znate da je proteklu nedelju obeležio koncert, odnosno 3 koncerta Aleksandre Prijović, spektakularna 3 koncerta u areni, pa je red da emisiju otvorimo sa time i da pogledamo kako je zapravo bilo u areni ova 3 dana. Idemo. Dobrodošli. Let ću sve da vas pitam, s obzirom na to da ste svi zaista profesionalci u svom poslu i veliki koncerti su i za vas, nisu ni tajna da ih svi želite kao što mi želimo neke velike emisije. Pa kako komentarišete uspeh jedne mlade zvezde kao što je Aleksandar Prijović? Evo, Džole, ajde, idi ti, Vesna, možeš da... Mogu ja prva? Možeš? Ja sam to doživjela nekako baš onako lično. Lično, aha. Da. Sve vreme sam imala taj vibe, putem društvenih mreža sam gledala. Nekako mislim da su svi, kao i ti. Da, i kapiram da su se baš ljudi zaželeli, poželeli neke dobre muzike, dobrih koncerata, tako da je ovo bilo veliki uspeh i za Aleksandra. Divan koncert, nema tu šta. Povratak velikih pevača. Povratak pesme, povratak dobre muzike, povratak nečega što je jako bitno, zapravo kvaliteta koji je bitan za sve nas koji smo... Đole, si pratio one plesače iza sve kako to rade. Ti plesači su bili fenomenalni. Ja nisam videla nikoga, ja sam samo nju gledala. Stvarno, svi imaju nekako, Kajo i Zorana, evo recite mi vas dve, imaju utisak je svima kogod je bio na koncertu da je emocija bila ta koja je nosila koncert i da su ljudi od početka do kraja pevali sve njene pesme i pesme tuđe koje ona pevala. Evo, Kaja je sad pevala dok... Ja moram da kažem da sam baš sedela sa njom i sa Filipom pre možda neka dva meseca. U julu mesecu je to bilo, dok su još bili u tim pripremama i da sam bukvalno bila ubeđena da ću otići na koncert i... Ali omeo te Dubaji, Kaja. Da, ja sam imala svoj nastup u Dubaju i baš se poklopilo da je taj vikend u pitanju i mnogo mi je žao. Čula sam da su ljudi bili, da su svi plakali sa njom. Kad god je ona zaplakala, da cijela arena plače, da je bilo jako emotivno i da je bilo prelepo. I što kaže Đole, stvarno srećna sam što i dalje muzika, prava muzika puni ovako velike dvorane. Pored svega što nam se snašlo. Beograda koji su došli na muzičkom polju. Ili su iz Beograda, iz nekih tih siromašnih sredina su ovo doživjeli kao nekako kao svoj uspeh. Kao lični uspeh. Ja sam htjela nešto drugo da prokomentarišem, što evo, otkad znam za sebe, uvek mi je važno. Ono što se meni kod Aleksandra sviđa, ja nisam bila na koncertu i nisam bila tu, ali ono što mi je fokus, a to je da ona... Očigledno je ona jako lepo vaspitana devojka. Tako je. Jako pristojna i jako ono što mi je centar cele priče. A to je danas, svedoci ste toga da neko snimi jedan hit pa prolupa, da je ona na zemlji, da je svoja, da nije odlepršila, što bi se reklo. I mislim da je to jako, jako važno. Sa nama je i Slavica Angelova ovogodišnja, odnosno prošle sezone, ali ovogodišnja pobednica Zvezda Granda. Slavice, da li maštaš o jednom ovakvom danu? Ili možda 3 dana, 4, nije važno? Ja samo da kažem pre toga, ja ću da pokušam da pričam na srpskim. Ne moraš, pričaj na makedonskom, bit će ti lakše. Ja želim tako da se opustim polako. Da, ja stvarno, evo, nisam bila na koncert i imam predivno mišljenje u Aleksandra. Mislim da je jedna predivna osoba i... Naravno da priželjkujem jedan dan i ja takvo nešto. Da, ali Đole, odnosno Siniša, ćemo mi da se podsjetimo, vidiš kako Slavica je tiha kada priča, ali ima onaj snažan, jak glas. Da se podsjetimo samo kako je to izgledalo kad se ona takmičila. Ajde pa da onda zagrejemo atmosferu, jer malo ovde ima svašta da se priča. Ajde. Ajmo da vidimo Slavicu i takmičenje. I istog trena vredim kao 1000 žena, jer nemo sam lepa i ja kako stena. I kad me grli znam da sve u redu, čovek je čaroban. Hajde mali dođi, u moju slavu imat ćemo primadan bol. Šteta bi bila na probana stvar, kad kažeš da sam tako dobar zvan. Tek je 12 sati, od tvoj imena bude nam opasno i voljena. A ruža i krv nam stiže, ili tako? Nova pesma, tvoja i prva pesma. Ko je radio? Muzika Aleksandar Milić Mili, aranžman Aleksandar Milić Mili plus Plus, izvinjavam se, Aleksandar Milić Mili i Marko Glukaković. I tekst isto tako Aleksandar Milić Mili zajedno sa Lilje Urgovanović i Saša Lazić. Bravo, ajde da čujemo Ruža i krv i premijera. Kreću se među sreće ljude, nek prve ruke me bude. Od sreće ne gledam više sad, no. Sakriću se tako da me vidiš i od sebe se stidiš. Što si dobio ovaj rad, zar ne? A ginula sam od početka, stranala od srca neometka. A gdje su ruže, tu je krv, jako crvena. Kad pomislim da te više nemam, teče ko slabovi. A gdje je vatra, tu je led koji peče. Nikada dobre dva se neće u meni sastati. Suza nema, ni laganja, ni problema. Samo reci mi gdje je to. Sakriću se tamo pa da probam u zaborav da te dodam. Valjda bi nešto preživjelo, zar ne? A ginula sam od početka, a stranala od srca neometka. A gdje su ruže, tu je krv, jako crvena. Kad pomislim da te više nemam, teče ko slabovi. A gdje je vatra, tu je led koji peče. Nikada dobre dva se neće u meni sastati. Imaš Karmin ovdje. Jel mogu ja da te popravim? Ajde, okreni se. Ovako, još ovako. Zaboravila si rajfešluz da zakopčaš na ci sandalama. Evo ga, sad si spremna, izvoli! Bravo, Siki, bravi si džentlmen. Nema šta. Ma ja ovdje oblačim, preslačim, sve što treba. A Kajo, reci ti meni, jer tebi žao što si nisi udala za Džoleta. Ja, evo ga... Pa ti tvoja želja bila da se udaš za Džoleta i da skratiš sve muku u životu. Evo ga, ne. To se Džoleta dotakne. Ne, pazi, moram da razjasnim. Da objasnimo o čemu se radi. Ja sam znala da njih dvoje to neće krivo razumeti. Da razjasnim čitavu ponom. Naime, da uvedemo gledalcu u priču. Naime, pojavila se vest, Siniša i ja smo zvali vas troje potpuno želeći da vi ispromovišete nove pesme. I tog dana zove mene Siniša i kaže, Vele, idi da vidiš šta pišu portali. Ja pogledam kad... A sam srećan. Da, sam uzbuđen, treperi, kao da vidite šta pišu portali. A portali pišu, te Kaja je trebala da bude prva pevačica, te Kaja je tela da se udaš za čoveka. To se godinama piše i to je godinama interesantno. Pa jesi tela da se udaš za njega? Ma, šta pričaš? Kao i rekao. Ja sam tada imala 17 godina, šta sam znala. Ole, Đole, mla. Pazi Vecu šta kaže. Ne. Ne. Koliko si imala tad godina? 17. Pa mogo je da dočekaš godinu da bude 18. 2001. Pa je tako? 17, da. Ja sam bila na gostovanju u jednoj emisiji i tražili su od mene da im dam neki duhovit odgovor. Da izaberem na ta tri pitanja jedno da odgovorim. I bilo je pitanje da li ti je krivo, ne znam, što je Vesna sada pevačica Đogani, a ti nisi. I onda sam ja, naravno, u jednom trenutku, pošto prosto... bubnula sam onako nešto prvo. Da budeš kao duhovita. To bi meni bilo smešno kao odgovor. Da, kao verovatno bi sad bila udata. Krivo mi je što nisam se udala. Ja sam Đole. Bar bi neko umeo da me stavi na pravi put. Našalivši se samim tim i na svoj račun što sam pravila i pauze. Bila si ti opasnica onda? Opasnica. Opasna je Kaja bila. A Đole, ispričaj zapravo šta se dogodilo. Vesna i ti ste tada... Slađe i ti ste se razišli. Ne, ali prvo su se oni upoznali. Da, da. Vi ste krenuli, vas dvoje ste krenuli iz Beograda kolima da idete da čujete Kaju, da ona postane nova pevačica grupe Đogani. Da, ali Vesna uopšte nije bila... A Vesna je bila kao tvoja drugarica i ide kolima. Da, ona je bila... A kakva drugarica? Ja sam radila u plesnoj školi. Ona je radila u plesnoj školi. Odila administraciju. E, pa dobro. I pomagala mi je sad u odabiru nove pevačice. Pošto ste kao Slađa više nije pevačica, vi se razišli i idemo da čujemo Kaju. Od studija do studija slušam... Ne, on je rekao idemo do Novog Sada da čujemo ima jedna... On je slušao danima dosta nekih devojaka i onda smo krenuli, ali ja nisam ni znala da je to Kaja u pitanju. Ja sam to te kasnije... Kao neku, da čujemo neku devojku kako peva. Tako je, fenomenalnu devojku. Pa Kaja je postala Kaja te kasnije. Da, dobro. Ona je bila Katarina Ostojić. Da, ona je bila tada mlada, dobra devojka koja je odlično pevala. Ja sam to čuo, jer smo se mi viđali pre toga 2-3 puta u studiju, slušao sam kako ona peva. Da, on je čak došao kod mojih roditelja i pričali smo na tu temu nešto ovlaš. Ja se toga sećam, da je pričao sa tvojom mamom. I čekaj, i vozite se vi kad u autu? Vesna? Hoće da priča. Češ ti? Evo ja ću moj doći. A vas dvoje uvek imate različite priče. Pa ne, nego da ona kaže. Hoće čuš i njegovu, nije problem. A jedno su oboje bili u kolima, ajde da čujem. Ovo je ista priča, ne znam se Siniša. Znači, bukvalno, a moj doživlja i njegov doživlja i se razlikuje. To je... Dobro, on vozi, a ti ne vozi. Neka ispričaju oboje, neka ispričaju oboje. Čekaj, Siniša, stani bre. Znači, pustio je pesmu, demo snimak i ja ne znam ko je pevao demo snimak, a ja sam prve pesme ponekad i onda sam ja pevušila. I on kaže, čekaj, stani, onako stao desno, zaustavno, kaže, sva četiri upali i kaže, aj, molim te, otpevaj ponovo. Ona se uplašila. Ja reku, šta sad? Reku, mislim, a ja sam kod njih jako dugo u plesu u školi bila i pevala onoliko. Nikad me čuo nije, ni primetio. Pevala je neku operu, nešto nazad. Znači, ja sam džuskala da to jednom raščistim, ali čini mi se da ćemo priču pričati non stop. Ja, mi kad god smo se vraćali sa nastupa, svi spavaju, meni oči ovolike budna, ja na radiju, šta ide, to ja pevam. Znači, prva, druga, treća, sve sam znala. I ja se derem, on mene utišava i kaže, ćuti, tamo nemoj se derem. Svih godina je tako bilo. I on meni stao sa strane i kaže, ajde, otpave. Rekao, ja sam malo uplašila, onda mislim... Zašto? Zato što je stao i upalio sva četiri? Ne, kaže, ajde, kaže, otpevaj ti meni ovu pesmu ponovo, ja mu otpevam i on se lepo okrene za Beograd, vrati se, kaže, ne idemo za Novi Sad, ti ćeš da budeš nova. E, moja Kaja, nekome život, majka, očeka! A, Đole, a ispričaj ti sad svoju verziju događaja, odnosno doživljaj. To je istinita, nego kad si je čuo... Sad si je tek čuo. Meni se dopalo mi se glas. Zapravo tada osetio, čuo sam tu sladunjavost, kako kažu. Milost. Tu glasa i to nešto što svi kažu tužno u glasu, a meni je trebalo upravo to, da napravim neke pesme u tom nekom fazonu i onda rekao sam, nema problema, ja ću da napravim pesme za nju stvari koje sam ja tada osmišljao, koje sam imao u glavi, rekao sam to je to i... Vesna ima tu pristojnost i milost kao Aleksandar Prijović. Ti si taj tip devojke. Jeste, hvala. Ali vidite, primećeš kad je sa mnom zabaguje. Ne znam da... Ljubav je to. Ali znaš šta me interesuje sada, Đole? Zamisli da si za Novi Sad išao sa Zoranom Pavić. A Zorana je već bila velika zvezda. Zorana je bila zvezdetina. Ali Zorana tada nema šanse, ona je bila toliko velika zvezda, veliki pevač i da sam ja rekao, Zorana, slušaj, jel bi ti sad, rekli, Đole, skloni se malo. Ona je tada ubila. Ona je bila zvezda i tada i sada. Da, naravno. Tada nisam razmišljao o tome. Trebalo je neko novo lice. Meni je trebalo nešto novo, nešto... Ali univerzum je to lepo rasporedio. Kaja danas ima svoju... I meni je iskreno negde u dubini duše laknulo, zato što sam ja operisana od plesa. Mislim, prilično sam operisana od plesa. Za tu ulogu je trebalo svakako raditi na tome. Deba može da džuska, onda mogu svi, stvarno. Deba može! Ne, možda nije to bilo potrebno. Mislim da generalno njemu je bila, da kažem, prekretnica u životu, s obzirom da on je čak i meni rekao, nije insistirao. Rekao je, budi totalno svoja. Znači, nemoj da insistiramo da ponavljamo nešto što sam već imao. Da, ja sam nekako razumela da treba i taj moment da postoji, da. I dobro, nakon nekoliko godina desila se Švajcarska i ona hotelska soba o kojoj smo već pričali. To je već bilo sledeće godine, nije trebalo. Ne, to je posle, da, to je po godinu dve kasnije. A sada ćemo da vidimo snimak iz sobe. Režija. Ovi ovu energiju i Zoranu Pavić, sećate se onako kakav je to ples bio i to. Ko bi tebe ukrotio u grupi? Kakva te grupa, bre? Bože, lepo te slušati, stvarno. Ali sam htela da se nadovežem na ovu Kajinu izjavu. Kaj i ja se dugo znamo, imamo i zajedničke prijatelje i već svi znate koliko je sjajan pevač. I to različitih žanrova. Mnogo mi se dopalo ovo što je rekla, značajno bi bilo da ima neko kao Đole ko usmerava celu priču. Jer je to stvarno jako važno. Imati nekog iskusnog, nekog ko zna šta radi. Ti si uvek volila iskusne. Pa svi volimo iskusne. Tačno. I ja iskusne. Ne može da sam i ja iskusne. U svom poslu. Iskustvo u poslu je prevashodno bitno. Ali samo kakav je Zorana Laf, ona je sada, dok smo ovde imali nekakvu pauzu, pohvalila Slavicu, čestitala joj na tome što je pobednik u Zvezdama Granda, a Vesna je našu sledeću gošću podržala tako što je ovako pokazala. I to je za mlade ljude danas, ja sam počela ko Keba, ne ovako srce, nego ovako. I Lepa Lukić. Ovako, da. Ali Vesna, znaš šta se još desilo? Šta? Kaže Đole, jau, dobro sam ja prošao, meni je trebala neka mirna i fina deda, sam tebe uzeo, Kajo, tako divnije, da! Da bi realizovao svoje snove i ono da ja uradim kako treba da uradim, ipak sam trebao da imam neko ko me sluša. Ona... Posle godinu dana to ne bi bilo to. Ali moram samo nešto da primetim. Vesna je iz godine u godinu toliko uvek je fina, kulturna, ima tu vrstu samopouzdanja da zna da je dobra. Ali nije nekako... To je njen temperament. Ne, ali nekako je... Nije poludela, kad se desila se ogromna popularnost i koja traje evo do danas. Ona je danas i zvezda društvenih mreža, digitala, zvezda 21. veka, ona uopšte nije poludela. Ta skromnost ide negde, može da bude vrlina, u mom slučaju. Ja mislim da je vrlina. Ja isto, zato negde i negujem to, negde iz kuće se to nosi, to kućno vaspitanje i sve, ali možda za ovaj moj posao možda bude malo mana, jer u nekim stvarima samu sebe umem da zakonim. Ali vidiš da nije mana, vidiš da te ljudi vole i obožavaju. Jeste, ali na primer... ta podrška koju Zorana spominje od strane Đoleta, to je ta lavina koja te gura. Ja volim da dominiram, da vozim, da sve to, ali kad treba da nešto sad ja tu budem goropadna ili da budem bezobrazna, možda si reč koju si tražila bila verovatno tako uobražena i drska, bezobrazna prema medijima, prema publici, a to uopšte... Istripovana. Pa da. Istripovana, da, pravo. Da, nekako da se ne saberemo, da, otprilike taj fazon, ali on je taj koji me uvek nekako... Možda te je vraćao, možda. Jeste. A ne, a i da nije, mislim da si ti taj tip. Takozvani kočni tip, da. Tako je, moguće. A i nisam taj tip, tačno. On neki put ume da mi kaže daj malo više, jače, glasnije, to ja kažem, ali ja stvarno bih voljela da imam to u naravi, ali nemam. Đole progovorio priča. Pohvali. Jeste, jeste, jeste. Da čujemo šta će kaže Đole. Da, pa nema šta da je pohvalim, stvarno je tako. Nema tu šta, mislim, ono što je rekla, to je to. Potvrđujem. Ja, Zorana, pogledaj, sve kaže kako treba. Odgovor je tačan. Tačan, bravo. A to je pravi suprug. Ali ti da dočekaš našu gošću. Sisi. Sisi. Sisi i Martina. Martina, izvoli. Imamo mikrofon. Ćao, čao. Jel imamo mikrofon za... Daj je mikrofon, evo Sisi. Evo ga. Evo Martina, dobrodošla. Zvoli Martina. Odmah, tjela Mili. Čekaj malo da popričamo. Prošle nedelje, boga mi onako, eksplodirala je sve sa tvojom novom pesmom. Jesi zadovoljna? Ja sam prezadovoljna. Ja sam, mislim, malo me bilo strah nekako, sam imala tu nervozu, ali sam jedva čekala. Ali ona je plesa Edita, mislim da su svi komentarisali. Ono je, to je bilo bolje nego bilo koji spot. Pa zoveš Editu, snimite ovu pesmu, Sisi i to je to. Sisi i Martina samo za vas, izvoli. Lej, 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 lej. Oko tebe hajptamo zašta pije se i što se desi to desilo nije se, samo trag na tvom vratu krije se. Izlazim sa curama, ko seksi grada jemo po turama i svi su tu skloni avanturama. Nemoj da me pitaš da li si mi vjerna bila jer to zavisi. Kako se uzme, malo ne, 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 malo da, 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 malo mene, ti, malo tebe i ja. Varamo se, lažemo se i malo si, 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 malo no, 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 malo ja sa njim, malo ti sa njom. Nema, nemoj, nema, stani ovo, jer smo nenormalni. Svaki dan samo priče bolesne, svi mi sad glume kako vole se, ti i ja rušimo sve kodekse. A ja nemam plan, izlazim sa curama, ko seksi grada jemo po turama i svi su tu skloni avanturama. Nemoj da me pitaš da li si mi vjerna bila jer to zavisi. Kako se uzme, malo ne, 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 malo da, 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 malo mene, ti, malo tebe i ja. Varamo se, lažemo se, idealno slažemo se. Malo si, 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 malo no, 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 malo ja sa njim, malo ti sa njom. Nema, nemoj, nema, stani ovo, jer smo nenormalni. Pesme, Martina, hvala ti puno i Sisi neka se peva i dalje. Daj mi mikrofon. Tako je, čao! Vesna, ajde izvoli. Da, htjela sam da pitam Slavicu kako ti se dopada Martinina pesma. Ona kad je prošle nedelje bila naša gošća rekla je da je tvoja pesma top. Isto ja ću da kažem, pesma je predivna, mnogo mi se sviđa. Još prvi put kad sam je čula, pesma mi je tako ušla u uho. I baš je tako nekako interesantna, zabavna. Da, i liči na nju, nekako je seksi. Liči na nju, da. Ide totalno uz nju, tako da, evo, Mili je napravio, uradio... Pogodak, jeste. A reci mi šta, nije tajna da Đorđe David, kada je reč o njegovim kandidatima, on je bio tvoj mentor, krv, suze i znoj, kada je reč o vašim nastupima. Ti sada i nastupaš sa njim često, ili tako? Imate koncerte? Jeste, da. I to mi je baš vrlo pomoglo, tako da sam puno zahvalna na moj mentor. A šta kažemo za tvoju pesmu? Jeste zajedno slušali? Jeste, sviđa mu se, zadovoljan je i tako da evo sad za koncerte moram da kažem da baš su mi tako, kako da kažem, pozitivno delovali na mene, jeste, zato što evo se... Ja sam takav tip malo kad sam pred ljudima koji ne poznajem, sam malo tako. Stidljiva? Stidljiva, kad sam pred ljudima koji poznajem, sam totalno luda, tako da... Pa bravo. Šta kažete kako naša Slavica govori srpski jezik? Pošto se ona ustručava da... Pesakam, orakam, obično. Zorana, to ludilo koje ti imaš? To ludilo koje ti imaš godinama, od samog starta, taj humor koji je, jer to nekad kada ti nije do toga i kad dođeš u emisiju, narod očekuje, jer ti to negde iščupaš, ono kažeš, sad moram biti takva, luda, pozitivna, jer ko je naviko na normalnu Zoranu? Ona je uvek tako duhovita, ja mislim da njoj to samo izlazi onako. Jednostavno, to je njena energija. To je njena energija i to je njen duh koji je ono... Ja mislim da je to njena inteligencija i takva je kakva jeste izvorno. Ono to ne... Ona to nikad ne fingira. Znaš šta, ova Vesna je opasna, ona će maznuti i nama posao. Da. Maznula Džoleta, maznuće nam posao. Maznula Kaj, postaće i nama doma. Vi kako lepo pričaš. Ne, ali nema potreba da ona nešto folira, ona je takva iskonski ono kao... Znali smo mi da tebe trebamo da postaviti na sredinu. Maznućeš nam posao, čovjek. Ja sad ispašće da kao pametujem, ali ja se stvarno držim jednog citata. Pavle Vujisić je rekao, ako u svakoj nevolji pronađeš zrno humora, ti si pobednik. S obzirom da sam ja odlučila da budem pobednik, ja u svim nevoljama nalazim to neko zrnce, zato što naravno svašta nas nešto snađe i humor je definitivno odbrambeni mehanizam za sve loše što nam se definitivno dešava. A sada ova divna devojka, ja sam očarana njenim glasom, tako je krhka, koja snaga izlazi iz tebe svaka ti čast. Bili smo, moram to da kažem, pa je se i tu desila jedna komična situacija apropo njenog poznavanja srpskog jezika. Evo, pre 2 dana smo osvojili nagradu Sveti Joakim Osegovski u Makedoniji, u Krivoj Palanci, i ja sam toliko bila srećna i na kraju sam rekla sakamo vas, i onda su mi rekli da se ne kaže sakamo vas, nego ve sakame, jel? Sakame, da. Sakamo vas. Neka bude potpuno. Da. Pa jeste. I tako govoriš makedonski, šta sad? To je moj makedonski. Ona govori sve jezike, ali znaš šta? Sa veselim devojkama, nisam rekla o čemu se. Ali mene zanima to kad putujete vesele devojke od tačke A do tačke B, recimo od Beograda do Skoplja, kad imate predstavu, mene zanima to u kombiju, šta se dešava. To je uvek ludilo, ali ludilo mozga. Stvarno, svako je zadužen. Ja sam sad u poslednje vreme, pa ih slikam tako lude dok spavaju u nekim... Ti si sada Đole Đogani, on sve slika. Jel' tako? Da, ja sam tvoju ulogu preuzela i tu stvarno ima komičnih i poza, moram priznati, jer se spava dugačak put. Evo, 3 dana smo bili u putu, ali taj humor zaista je definitivno prisutan tu. Hoćemo da podsjetimo ko su sve vesele devojke. Tijana Dapčević, Ivana Peters, Jelena Đukić, Maja Brukner i Ceca Sretenović. Tako, i Zorana Pavić. Ali ovih dana čitam, kada je ples u pitanju, da je izjavila svađa, ali ne znam Đole da li si ti tu bio pri tom njenom stavu, da je Dragana Mirković koliko je talentovana za ples, da Jelena Karleuša nije znala uopšte da pleše. Je li istina to? Pa najbolje je Dragana Mirković, tu nema šta. Evo, juče sam je dao čak neke snimke za njen, mislim, ili dokumentarni film ili neka priprema za veliki koncert, ali su mi tražili neke snimke i materijale koje sam ja snimao, i na tim materijalima kad je videla ova montažerka, pala je. Znači, to su takve koreografije, to su takvi okreti, pokreti, čučnjevi, šta je sve ona radila, to nije radila ni jedna pevačica nikada. I još pevala uživo. Pre 30 godina. I još pevala uživo. Znači, stvarno izuzetna. Što se tiče toga, Dragana Mirković, najbolja plesačica među pevačima i obrnuto. Karleuše? Ja moram da se nadovežem. Karleuša je jako brzo kapirala koreografiju. Ja sam se nadovežila. I ona je isto dobra, ali... Jako brzo i posvećena je, znači do poslednjeg momenta je vežbala koreografiju. A čekaj, on kaže nije takva. Ne, ne. Rekao je, Slađa je bila komentarisala da nije... Ali on je sad rekao, on je rekao... On kaže da je Dragana bolja. Da je Dragana bolja. Sam rekao za Draganu zato što sam ja radio sa njom i to je stvarno izuzetna bila plesačica među pevačicama. Znači, bila je za ono vreme kao ono... Ali on nije sredivo sa Jelenom, a ja jesam, tako da ja ti kažem. Potvrđujem ti da Jelena jesam. Jelena je kasnije, sad govorimo o kasnijem periodu. Jelena je isto jako, jako dobra. I sada kada vidiš... Evo, Kaja je rekla da nije nikakva plesačica. E, jel biste vas dvoje mogli da naučite Kaju da džuska? Ja bi svakoga mogla da naučim. Varno? Da, da, ja bi napravila... Ajmo par, ajmo ovde par nekih... Ma gde ću sad? Ajde par nekih... U ovoj dugačkoj subi. Par nekih koraka. Ajmo, Vesna. Zorana Pavić, dođi. Ja sam žiri. Žiri, ajde. Kako neprijatno si pasti. Ajmo. Uzmi mikrofon. Treba mikrofon, naravno. Ajmo par, samo nekih koraka. Ali odao si mi sad i sve, i kombinaciju, sve. Ja bih ovako, ja sa onim što imam, ja sa time radim. Znači, ako imam binu 2 sa 2, ja se tu snađem. Ako imam osobu koja možda nije talentovana u nekoj velikoj meri za ples, onda ja iskoristim njenu senzibilnost. Senzibilnost. To je i scenski nastup da samo... Da, ja bukvalno samo ovako da ona stane i da pogleda u kameru i da nam pruži tu nožu ovako da vidimo taj... Ja se izvinjavam. I eto ti ga ponovno. Jaaaaaaa! To je taj X-faktor. Nema šta! Bravo! Da, bravo. Kako se ona snaže? Bravo, svaka čast. Bravo, devojke. Bravo. Svaka čast. A to se zove scenski nastup, nije samo ples. I ovo je dominacija. Ne, mislim, ovo se zove izvlačenje. Scenski pokret. Siniša, ovo je lep ženski članak, seksi noga. Nama dobro za emisiju. Ne treba džuskanje uopšte. Nama dobro za emisiju. Zorana Pavić, izvoli, imaš duetsku pesmu? Da, hoću da kažem da je Neša stigao danas u Švajcarske. Da. Ne treba na mikrofon. Da otvojem podnešo. Siniša, uzmi mikrofon. Ne, ne treba nam. A mora nešto da kaže. Čoveku treba mikrofon. Neša, ajmo tu. Danas ste stigli švajcarski, jel' tako, da nam pevate ponovo ovu pesmu koja je sam nakon zavrtala. Amazon, boga mi. On je stigao iz Italije, ja sam PR. Dobro. Bio u Italiji, dobro. Ja kažem, mi svi kažemo treba mikrofon, ona kaže ne treba čoveku mikrofon. Što će da priča bez veze kad je ona tu, jel' tako? E sad, pitaj Nešu. Neša, kako je prošla ova pesma? Super, super. Imali smo zajedničke nastupe. Republici Srpskoj. Tako je, priliku je da malo sarađujemo na koncertima. Inače smo blizanci, imamo dobru energiju. Horoskopu. Tako je. I, mislim, šta da reći, Amazonka je tu, tako da, kako se zove, sve je to... Amazonski. Prepuštam vam pesmu i Amazonka. Izvolite. Znači, što da se... U tvojoj sobi je mrak, ti mi govoriš da je kasno, ti u klubu dočekuješ dan, možda treba i ja moja rano. Na, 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 da li mogu bi da spavam s tobom, ne mogu da spavam sam. Na, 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 yeah. Slomljeni, mi smo u suštini, variš nam ono što smo bili. Nemaš me, crveni si karko, ali samo sa mnom si Amazon. si sa mnom sad, srce ti obseda. Slomljeni, nismo u suštini, kvariš nam ono što smo bili. Nemaš me, crveni si karton, ali samo sa mnom si Amazon. Slomljeni, nismo u suštini, kvariš nam ono što smo bili. Amazon. Na vreme da prekinemo ovako. Na vreme. I na crvenu stolicu, Nešo, hvala ti puno. Da, ovo je, boga mi, nekako pop pesma, ali Zorana malo i seksi. Da, pa da. Čitam taj tvoj ritam, evo... Strava mi je pesma, svaka čast. Stvarno, da. Baš dobro vozi. Evo, ne znam šta kažu igrači, jel smo u... Igrači kažu da vozi. Da vozi. Da si gas, izvini, Zorana. Da, moramo da budemo sad u... Moramo, ona je gas. Ti si gas, nema to priča, da, jeste, da. Kajo, spomenula si Dubaji, bila si u Dubaju. Da, sad sam za vikend imala možda jedan od najboljih nastupa u karijeri tamo. Zaista je bilo prelepo u Burj Khalifi, u Armani hotelu, u organizaciji Balkan Music Eventsa. Već je bilo nekoliko naših pevača, ali eto, kažu organizatori da je ovog puta bilo... Da je bilo top. Da. Da, i jako sam srećna i prelepo mi je bilo zaista onako... Bravo, svakako. Napunila sam se pozitivnom energijom, hvala. Moja poslednja i prva ljubav je pesma koju je otpevala Tereza Kesovija. Da, velika Tereza Kesovija, da. Legendarna Tereza Kesovija, legendarna pesma, veliki hit. Ona se peva po klubovima širom regiona i svako početak ili kraj večeri ide sa tom pesmom. Kako je uopšte došla na ideju da obradiš tu pesmu i mnogo me zanima da li je Tereza čula i da li imaš neke komentare vezane s njene strane, neku reakciju na pesmu? Da, kako sam došla na ideju, pa par ljudi iz okruženja su mi sugerisali da bih mogla da odradim cover, da je onako dosta stara originalna verzija, da bi mogla malo u novijem nekom ruhu da je otpevam i na neki svoj način. I lično jako volim tu pesmu. A šta si mi drugo pitala? Da li je Tereza čula? Znam da je Tereza zdravstveno... Ona zdravstveno, nažalost, nije dobro. Ono što sam ja dobila preko Instagrama u inbox od njenog navodnog kuma, poruku da me je puno pozdravila i da joj se dopada moja verzija. Joj, pa divno. Tako da, eto, ako je to stvarno... Pozdravljamo Terezu ovim putem i želimo joj da bude zdrava, zdrava i diva kakva i jeste. Tako je, da. A hoću da te pitam, ti si otišla u Dubrovnik, u grad Tereze Kesovije na odmor zapravo. Da, ja sam otišla... I kako je došlo od toga da snimiš tamo spot? Pa, znaš šta, imam jako dobre prijatelje tamo koji su mi, tačnije prijateljica Ana Marija koja mi je sama dala ideju i dala mi snimatelja i kao zašto ne bi snimila kadrove od Tere i odavde pa da to bude tako sve lepo nekako upakovano. Našla mi snimatelja u roku od 15 minuta, haljine, sve. Ti se sama našminkala? Sama sam se našminkala, ja se uvek sama šminkam, uglavnom. Sad? I sada, da. Svaka ti čast. Ja se uglavnom sama šminkam, imam možda jednog šminkera koga nekad baš angažujem, ali inače se sama šminkam. Mogla bi da nam održiš kurs nekakav? Da. Ne, ja ne znam da bih nekog drugog umela da našminkam, ali sebe znam nekako. Svoje lice znam i znam tačno šta treba da istaknem, šta treba da... Mislim da je to dobitna kombinacija za sada i kažem ti, eto, sama sam bila svoj majstor i u tom slučaju kad sam snimala. Mislim, nije bilo uopšte zamišljeno da se snima nešto što liči na spot. Bilo je zamišljeno da ja budem za klavirom i da jednostavno snimim to kao što svi rade te kavere. Međutim, eto, preinačili smo tu odluku na licu mesta. Čućemo tu pesmu, meni je to najemotivnija pesma ikada, ali pre toga si ništa nešto čeprkao po tvom Instagramu, TikToku. Vole ljudi da vide. Dobili ste jedan besplatan čast. Ali Vesna, ovo su sve vežbe za gluteus, to bi rekli za guzor, tako? Pa da. Da. Ti samo to da je. Tome se danas pride. Pa zar ne vidiš kakav mi je triceps, molim te, brate? Ali ovo su bile samo za gluteus. To su bile konkretno samo za ono što žene najviše forsiraju u poslednje vreme, pa sam eto im izašla u susred da im pokažem šta ja to radim. Đole, kako ti se čine ove vežbe? Mnogo dobro. Mnogo dobro. Pa čujemo onda tu predivnu ljubavnu pesmu. Mnogo dobre vežbe. Otenja i prva ljubav. Ali je pesma mnogo lepša. Izvoli, Kajo. Ajmo ćemo ovu prelepu pesmu. Izvoli. Znam da ti si drag mnogim drugim ženama, a ti si samo moj. Ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me. Iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umreću i sve dok živim o tebi pevaću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život te ljubavi. Srećo moja, moja, moj život te ljubavi. Srećo moja, tugo moja, moja poslednja i prva ljubavi. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me. Iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umreću i sve dok živim o tebi pevaću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj život te ljubavi. Srećo moja, dugo moja, moja poslednja i prva ljubavi. Zlato moje, moje, dušo moja, moj život te ljubavi. Srećo moja, tugo moja, moja poslednja i prva ljubavi. Moja poslednja i prva ljubavi. Skoro da smo se predivno je. Jeste osetili emociju? Da, skoro. Kajo, ja sam ti predložio, pošto sam ja odgledao Terezin koncert u Olimpiji, fantastičan koncert, da ga pogledaš. Evo, ja sam se upoznao sa tim opusom kroz taj koncert i bio na njenom koncertu u Zagrebu i zaista verujem da ćeš pronaći dosta pesama koje će te pogoditi i koje možda obradiš. Sigurno. Tereza je zaista... Da. Jedna velika diva i jedan neverovatan vokal, zaista. Da. E, sad me zanima Vesna, Đole. Vesna, tebi pune oči suza? Ne. Nećemo, a? Vidim. Dobro. Pite Đoleta dok Vesna dođe sebi. Pa svi smo se skoro raspali. Vidi Zoranu. Pa svi plaču, šta je ovo? Plakala sam i ja malo dok sam je pevala, iskreno. Ja sam gutao knetle, ali nastavio. Iskreno, eto, ako hoćeš baš detalj sa snimanja pesme, Otpevala sam iz jednog teka I prvu strofu I refren I onda su mi suze krenule I tu sam morala da stanem. Eto, to je jedna anegdota sa snimanja, da. Ne veze, lepe stvari. Kada prorade emocije, svaka čast kojih ima u današnje vreme. I kojih izazove. Da. E sada, Đole, interesuje me kod vas... Vi snimate, evo, ova poslednja pesma, ne poslednja, nego bilo više balada, koje su stvarno dobro prošle na tržištu. Ali od vas se očekuje uvek taj neki ritam, to neko ludilo. Ja, boga mi, ne. Ja mnogo volim kad pevam. Ne, volim, ali diskoteka, posao, publika. Jer teško negde sad naći tu neku sredinu? Šta ja znam, nije baš nešto... Nije ni teško, ja ne biram pesmu sada da li je brza ili je spora, nego ja biram po njenom senzibilitetu. Ovu poslednju pesmu Udari živote, bio sam u Berlinu na jednoj svadbi I onda sam čuo otprilike ritam I to su izvodili Latino band, jednu verziju. I onda mi nekako samo odjednom, a vidim Vesna je tamo negde u Čošku igrala u tom nekom ritmu I rekao ovo je ta pesma koju moram da uradim za nju. I najzad, evo, posle 2016. godine od pesme Ženske suze, znači ima 7 godina, ova Udari živote sad, taj pravi hit I ona u suštini nije ni brza, a nije ni spora. To je negde pola-pola onako I kada recimo skidaš ritam I ostalo, može da se peva samo kao balada. Pesma je, znači, čućete, jako emotivna I naravno... Vesna ima taj glas, taj takav kad peva. Pa da. Ovako ko Kaja da te natera da... Inače, kada biram pesme po njenom senzibilitetu uvek izaberem I tako inače radim. Đole, moram te pitam nešto. Život te nije mazio. Svi znamo I pričali smo I tvoju biografiju I ti I ja smo radili emisiju iz profila I znamo šta ti se sve dogodilo, ali imaš, je li to iskustvo, život, godine, mudrost da imaš tu nekakvu smirenost? Ja te zadnjih 7 godina nisam videla iznervirano. Ja isto I u gradu. A često te srećem. Srećemo se na moru, vi ste redovni u Bečićima, u Splendidu. Vaših 3 nedelje ne dajete nikome. Sad je bilo 55 dana. 55 dana? Sad ćemo I da produžimo. Ćemo sve vreme da budemo tamo. Pre jedno 2 nedelje sam bio. Pa zato treba da radite jedno 3 meseca samo za Splendid, ali dobro, o tom potom. Ne, to nam je sada baza, to nam je druga kuća. Ali ja te nikada nisam, ne znam, prosto si nekako, šta je to? Jel to učiš negde? Ili ti je Vesna I porodica podare ili taj neki mir? Naravno. Sve to što si rekla, ali u suštini radim na sebi I mislim da čovjek mora da bude u skladu sa prirodom. Sve što radiš je u skladu sa prirodom. I ljudi svašta izjavljuju, govore, ali ti se uvek imaš taj poluosmeh I uvek si miran. Ne dozvoljavaš uopšte da iskočiš iz šina. Pa može samo Siniša neki put. Ne, pa nije, nego Siniša ti je simpatičan, uvek se smeješ. Meni je ono, baš ono simpatično. Ja gledam I samo gledam šta će sad da te pitaš, šta će on to sad da ubode neku priču. To je ta dečačka energija, ne može da izdrži. Sa čime će da raspališ. Izvini Kajo, ali češeš se sada. Ujeo me komarac. Vidim ja da se češeš. Ako postoji jedan ovde u ovoj prostoriji, taj je kod mene. Evo sad ili prošlog leta, ja mislim o ovoj vesti sam isto pokazao tako neke stvari tog nekog smirivanja, da sad ne pričamo o Šumanovoj rezonanciji, oko frekvencija zemlje I tako to čovek u skladu sa tim. Vesni sam rekao samo, pošto nešto je bilo nervozno, rekao skini cipele, patike, šta je već imala. Voda je bosa. U zemlji se kaže. Rekao sam, ajde, stani ovde na kamenu, na steni tamo, u Medulinu. I ona je stala tamo I... Posle par minuta ona je počela da plače. Zagrlila je drvo I mnoge stvari, razumiješ? Ja grlim drvo, on kaže, ću da te slikam. Rekao, beži tamo, pusti me. Ona je zagrlila drvo I samo što, ono, vidim, idu je suze, onako, znači... A šta mi sve prirodi radimo, ali dobro, nije tema. Da, baš to. A znaš da smo prošle godine završili leto, kao leto, zvanično, sa nastupom u Medulinu. I ove godine smo u junu započeli tu letnju turneju u Medulinu. Znači, ja kad sam to videla, sam bila u fazonu, znači, vrh. A to je slučajno, nije bilo namešteno. Slučajno, slučajno. Pa sve je to negde taj krug slučajni, ali u suštini je sve jako, jako bitno. Ili šta, hoćeš da ideš da zagrliš drvo? Pitam te, ako ja stanem na taj kamen i zagrlim drvo, hoću ja malo da se uzemljim. Hoćeš. A naravno da hoćeš, to uzemljenje je jako bitno. Vidi košutnjak, znaš koliko drveća ima? Ja kad krenem sada, nema, 3 dana držim drvo. Torana? Ali možda bude dud, tu vodi. O, dud, pazi. Ti biraš drvo, jer tako, Sorana? Da, da. Ti biraš drvo. Neki hrast izabrati. Pa naravno, ćeš sigurno za brezu. Da. To je ono što Đole ima tu blagost i smirenost, Zorana ima tu vedrinu i taj duh što ne može da je odoli čovek kad se smeje i tako. A Zorana, si ti blizanac? Blizanac. Klasičan blizanac. Neki dan sam gledala vaš Instagram pa sam videla Đole u Ljubljani, Vesnu okupirale devojke da se slikaju, a ti sa strane sve snimaš. I dalje snimaš. Snimio si onaj dokumentarac, ali nisi prestao... Ja stalno snimam, stalno snimam. I danju i noću. Evo, snimio si ovo. Ovo smo jednom gledali, ali ajde pogledamo ponovo. Dobio sam ponudu od najboljeg menadžera tog vremena, Rake Đokića. Ja se zovem Raka Đokić. Da radim koreografiju za film Kaj da se volimo. Sa najvećom jugoslovenskom zvezdom, Lepom Brenom. Koja je grupa Đogani Fantastiko. To je jedna mlada grupa, niko od njih nema više od jednog proseka godina između 15 i 25 i to možemo vidjeti samo u svetu. How we can dance, huh? Let me show how we can dance. Tamba lamba. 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 Moja priča vezana za ples počinje sa tom nekom ljubavlju koju sam imala u sebi. Uvijek sam volela ples, ali verovatno se tu ništa u principu ne bi dogodilo da nije bilo Đole. And down, and up, and down, left and right, turn left, clap and clap your hands, up and down, and up. Kao ono što sam negde od njega dobila, to je bilo da se ne plašim da igram. Ovo je Michael Jackson za jugoslovensko govorno područje. Pa jes? E, ali vidimo ovde, Brenu samo iz kuka, tambalamba, tambalamba, a Dragana, noga gore, svaka je čast. Pa Dragana je imala ta 22-3 godine, ta klinka. Ona je bila oduševljena što može da igra, da pokaže nešto potpuno novo, jer do tada stvarno nije se uopšte igrao. Nije bila scena kao što je sada. Ova scena sa zastavama jugoslovenskih. Tu je bilo 60 igrača sa 60 zastava jugoslovenskih i čekali smo da Boeing poleti i da a mi, mislim da je bilo plus 45 toplo. Znači, kuvamo se i čekamo. Može sad i onda. A interesuje me, čuvala me mama, tu si u Krez Mihajlovi, Lepa Brena i Spot. Tu smo igrali zajedno, da. Jesi imao ti negde tremu od takve velike zvezde? Pa nisam imao tremu, ali imao sam veliko poštovanje. Mene je Raka Đokić pozvao kad sam još bio u Italiji i tamo sam već osvajao nagrade, bio prvak Evrope, drugi u svetu kao plesač. I on me je pozvao za snimanje filma. I sad ja dolazim kod, znaš, da snimim film sa Lepom Brenom. Naravno, ona je legenda, veličina, ali sam nekako, to mi je sve, ona ta trema pala odmah čim sam se upoznao sa njom. Ona je toliko bila prijatna, ljubka, dobra, nisam imao nikakav problem. Zorana, ali kada pogledaš sve tvoje pesme u tom trenutku, dance muzika, a ti izdaješ za ZAM. Sve narodnjaci... a ti zabavi. Ima seka nos. Pa dobro, ali nisam samo ja. Srđan Moby Dick koji je producent svih tih mojih albuma i Moby Dick je isto... Pa i mi smo bili tamo. Je li tako? Da, i vi. Da. I to je bio jedan lep paket aranžman, jer smo sa Zamom dosta radili, proputovali ceo svet, zaista. Radili mnogo. Da, i čak ima ono jedna, ne anegdota, nego zaista se to dogodilo. Bio je jedan veliki koncert u Beču, i pregršt narodnih pevača zaista velikih zvezda, a oni su stavili mene i Moby Dick za kraj toliko je dance muzika tad zaista bila, je li tako, vedrila i oblačila, što se kaže. I tu ima jedna anegdota, evo da pozdravim Ljubu Aličić, ja to neću zaboraviti, zato što je to retko, zaista. Mi smo dobili pola honorara, a krcat stadion u Beču, pregršt pevača, sjajnih pevača, i meni kaže Ljuba, nemoj da izađeš ako ne dobiješ i drugu polovinu, jer je nikad videti nećeš. I hvala mu na tome, zato što sam ja zaista to poslušala ga i dobila, kogod to nije uradio, nikad nije dobio drugi deo honorara. Ali bila je još jedna, pošto tu uskoro se bliži koncert Lepe Lukić, isto neću zaboraviti, to su neke anegdote koje mislim da publika voli, kada su nam dali cepter posuđe. Da, da, ali kao dobit ćemo honorar, ali cepter, baš u Beču, sećam se. Ja sam rekla, neću da pevam za šerpe, ne dolazi u obzir. Lepa kaže, uzmi bre, pa ćeš lako posle da dodaš uzmi. I sad, prošlo neko vreme, ona je čak jedan sokovnik ponela u avion i kaže, zvaćeš ti mene za sokovnik, vidjet ćeš. I tako i bi. Ko je uzeo šerpe, uzeo je. A ti nisi uzela? Da. Ni para, ni šerpe. Posle i majka se krije, kaže, luda ću jedna cepter posuđem, a kažem, ne, neću za šerpe. I tako čekajući Godot. Bravo, Zorana. Dobro, Zorana je poznata po tome da drži knjige u Rerni. Jeste, milje sa cvećem, tako moja sestra kaže, mi stoji u Rerni. Najčistija Rerna na Balkanu. Jesi li ti ona Glovo Volt i to? Da. Pa bravo. Da, odgovor je tačan. Tako je, njihova nekaj. Skupljaš sad ove sve fore i fazone, dakle novac unapred, ali dobro, ti imaš menadžere za sebe, grand menadžering, tako da ne brineš o tim stvarima, jel da? Pa tako je, ja iskreno, što se tiče te stvari sam malo lenija. Tako da mora uvek da ima neko uz mene tako da mi pomaže i da me gura, jeste. Ali to mi je malo mana, mogu da kažem. Nema veze, iskustvo će da učini svoje. Dobro, je li sad vreme da čujemo tu predivnu, savršenu baladu? Neka udari život. Neka udari život, neka udari Vesna. Uživajte Vesna i Đole. Đole će biti u pozadini, a Vesna će da nam peva. Yes. Jena, a veća Marija familija. Pala je Kirveške, solo za Robeč, za Roberlin, da li Italija, da li Francuska, da li Švajcarska. Hvala vam, happy Jena, veseli nekdumen, ajde muzika! Udari živote mogu ja, svašta sam preživela, crno vino suzom velila. Ja ne bih rekao da te loši nalaze, našao te najbolji. Hvala. I to je taj jaca u glasu, da. Ljudi, mnogo vam hvala. Da, probili smo sve termine, ubiće nas, dobit ćemo otkaz, ali kad ste tako divni, nema veze. Ajmo, Kajo, izvoli. Sada je Džole tu. Hvala vam, valjda vam je bilo lepo. Vesna, Džole, Kaja! Srce, ovako, ovako. Svi ovako, ovako, ko geba, da ovako. Kamera 9. E da, kao što smo vam rekli i obećali, bila je ova jedna sjajna emisija. Ja samo želim na samom kraju da se zahvalim Fashion & Friendsu. I ako želite da negujete svoju kožu na pravi način, tu je klinika naše doktorke Jane Regent. Tako je. Velika zahvalnost s moje strane ide doktorki Mariji Mitrašinović. Ja vam se zahvaljujem što ste nas i ove subote gledali. Nadam se da vam je bilo zabavno, ali pre svega toga moram da vam kažem i ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije je Vitalis Stamenogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu su i goji sokovi, 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje, uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer, preko koga možete gledati više od 200 kanala na svim uređajima, uživo ili 7 dana unazad, u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sportscrim, koji se preporučuje kod reume, artitisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sport krem sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A sa nama je i Lux51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta. Idealno za vas i život vaše porodice. Hvala vam najlepše. Vidimo se sledeće subote, a Siki ti i ja. Ja tebe kao i uvek vodim negde na neko pićence. Ne jedem. Ćao.